Sedite, sedite. Dobroveče svima. Dobrodošli na Psihopolisovu tribinu NLP za svaki dan ili šta se krije iza tri slova NLP. Drago mi je da ste došli u ovom broju. Ja sam mislila da samo kad dr. Milivojević nastupa da je ovaj odziv, ali to govori o jednoj vrsti radoznalosti za ovu temu. Moje ime je Maja Pavlov, ja sam psihoterapeut i NLP trener u Psihopolisu u Beogradu i Novom Sadu, držim grupe. A zapravo pre nego što pređemo na temu i šta je to NLP, ja ću da vas pitam da li znate šta je zajedničko u stvari Billu Gatesu, Nikoli Tesli, Madoni, možda našem Đokoviću, možda Jeriću, Andriji. Da li imate neku asocijaciju šta bi bilo zajedničko tim ljudima? Molim? Uspeh, inteligencija. Bravo. Dakle, ono što je zajedničko tim ljudima, da svi oni na svesnom ili nesvesnom nivou zapravo koriste NLP. I ono što je u stvari činioc njihovog uspeha, to je da imaju dobre strategije. Bilo da su u dobrim stanjima, bilo da imaju produktivne ciljeve, bilo da znaju, imaju vizije za svoj život i žive vrlo uspešno, onako kako su to planirali, kako su hteli. Tako da, mi ćemo danas zapravo rasvetliti šta to NLP donosi čoveku u svakodnevnom životu, kako je to zapravo i nauka i umetnost izvrsnosti i kako zapravo svako od nas može da bude deo te stvarnosti izvrsnih. Da vas pitam još nešto. Da li ste vi nekad ostvarili neku svoju izvrsnost, neki svoj talent? Jeste? A da li ste nekada znali tačno šta hoćete, ali baš i niste znali kako? A da li hoćete da čujete koje su sve opcije i mogućnosti? Super. Onda ćemo danas zapravo da predstavimo NLP, da predstavimo kako se uči NLP kroz onaj klasičan NLP kurikulum koji podrazumeva NLP praktičarski trening koji radimo. I naravno imat ćemo prilike, pošto su ovde dva trenera, sad će se i drugi predstaviti, nema šanse da izađete iz ove prostorije da malo ne trenirate, je li tako? Šteta bi bilo. Tako da je jako dobro da zapravo prođete iskustveno neke elemente, tehnikica koje ne možemo sada sve prikazati, ali možemo tek nalik nečemu doživiti iskustveno, pa ćemo malo interaktivno raditi. Još, je li to okej? Ono što možemo još da se dogovorimo, to je da verujem da ima pitanja i da ima asocijacija kad su ove teme na redu, da zapamtite vaše pitanje i da kad dođe vreme za pitanja da ga slobodno postavite. Je li vam to okej? Sve smo se dogovorili, bravo, odlično, hvala i sad dajem reč našem Andriji Gjeriću. Dobroveče od mene, ja sam Andrija Gjerić, znači bio sam bivši reprezentativac Srbije u odbojci i bavio se sportom nekih 25 godina, da bi posle toga se posvetio psihologiji. Ja sam završio NLP, ovaj ceo kurikulum i sve, ali sam se usmerio posle ka, znači, sportskom delu NLP-a i ono što ja radim, radim sa mladim sportistima, sa profesionalcima i pomažem njima da uz pomoć NLP-a i ostalih nekih psiholoških veština, pošto sam ujedno završio psihologiju, oni dođu bolje i lakše do rezultata. Ako pogledate karijeru bilo kog uspešnog sportiste, ono otprilike izgleda ovako. Na početku vi imate neki model i kad ste mali vi vidite nekog kako je uspešan u nekom sportu i pomislite ja ću ovako kad budem bio stariji. I onda krenete da trenirate, to vam ide dobro ili loše, u jednom momentu možda promenite pa kažete sad ću ja nešto drugo da radim, ovo mi se mnogo više sviđa. I onda, kako idete dalje, naiđete na neki problem. To u sportu može biti, na primjer, neka povreda, ili da vas klub neki u kojoj ste hteli dijete nije uzeo, ili možda ste izgubili neki važan meč. I onda vi se malo razočarate, onda razmislite šta bi sad mogao da radim, pa napravite neki novi plan, pa smislite kako ćete da pređete preko tih prepreka koje imate i onda nastavite da trenirate, da se trudite i na kraju doćete do nekog rezultata. Taj rezultat možda nije ono prvo što ste vi zamislili, ali je isto tako rezultat. Ovi koraci u stvari, sve ove faze su sadržane u NLP-u. I ako malo bolje razmislite, vidjet ćete da
I ako se bavite nekim poslom, princip je u stvari vrlo sličan. NLP je jedna metodologija, to će Maja, ispričat ćemo vam kako je uopšte nastala, i ono što je važno na NLP-u, da se jako vodi računa o nekom procesu. Znači, sadržaj je manje bitan, a važan je proces. Jer, kada ste vi mali i imate nekoga koga ste videli, to je nešto što se zove modelovanje. Kada vam je teško, vi se setite nekih momenta kada vam je bilo dobro, i onda vam je nekako lakše, to je nešto što se u NLP-u zove sidre. Mnogi sportisti i ja, dok sam se bavio sportom, ja sam koristio neke NLP tehnike, mada uopšte nisam znao da je to to. Naprimer, svi sportisti imaju neke rituale, pričat ćemo više o tome kad dođemo do... kako, naprimer, mnogi jedu za ručak stalno isto jelo ako imaju takmičenje. I ima još puno takvih stvari. To je isto neka vrsta NLP tehnike. Znači, NLP, ja sam siguran da ćete, mnogi od vas će prepoznati nešto što oni već rade, ali da nisu ni znali da je NLP. E sad, kada prođete edukaciju NLP-a, onda to mnogo bolje možete da posložite i mnogo bolje možete da pomognete prvo sebi, a posle ako hoćete i profesionalno se bavite i drugima. NLP trenera i u Srbiji ima puno škola. Ono što je moje neko lično mišljenje je da je dobro kada je onaj koji vodi školu ujedno i psiholog, zato što ipak vi radite sa ljudima i radite sa ozbiljnim, nekad sa ozbiljnim temama, nekad sa manje ozbiljnim, ali morate imati, bilo bi dobro da imate jedno šire znanje od samog NLP-a ako ćete raditi s ljudima. A naravno, vi sve ovo možete iskoristiti za vaš život i ja sam siguran da će vam to u nečemu promijeniti život, koliko god. Fino. Ja sam sad, dok ti pričaš, se asocirala i setila jednog naučnika, zapravo, koji je na Havajima ušao u jednu pomorsku stanicu gde su se dresirali delfini. I njega je interesovalo šta to dobri treneri rade da bi ti delfini postizali tako maestralne tačke. Naime, oni su trenirali svaki dan pre podne, a u večernjim časovima su izvodili neke tačke za publiku. I ovog naučnika je zanimalo kako to njih motivišu, ono što mu je bilo jasno da je inteligencija delfina bila vrlo bliska ljudskoj, ali nije znao kako ih motivišu. I ono što su zapravo treneri radili, oni bi u pauzama davali nekakvu ribu kao nagradu tim delfinima i onda bi delfini uporno pokušavali da urade jedno te isto, ali tada treneri nisu reagovali. Zapravo, delfini su bili tada frustrirani. Ono, kada bi dobili ribu, bilo je kad tek naprave neku novu piruetu, izvode neku novu tačku i tako su im pomerali granice. Oni su tako postajali izvrsniji, bolji i sve bolji. Ono što je takođe zaključio jeste da su u pauzama tek tako dobijali ribu, pa ih je pitao zbog čega, a oni su rekli, pa to onako radi odnosa. I tako smo mi zapravo tu upravo ispred tri ta slova, NLP, ja ću malo i ustati, znači neurolingvističko programiranje. Neuro se odnosi na sve naše neurološke procese, na sve naše percepcije, na čula, na način na koji opštimo sa sredinom. Mi zapravo stalno svet prelamamo od spoljaka našem unutra preko naših čula. Da li smo ih svesni, da li ih dovoljno koristimo, koliko ih koristimo, da li koristimo periferni vid ili koristimo samo to nekako... to nam je Bogom dano, pa ništa zato. Ja se sećam, pre dosta godina, nedavno ovde sam prošla, držala sam kao student neke grupe slepima i znala sam da čitam te knjige, oni bi iz audio biblioteka pozajmljivali knjige i onda mi se nekako omaklo u govoru i znala bi da kažem, dobro, pa doviđenja, vidimo se. A oni bi rekli, pa to je baš dobro rečeno. Iako se oni nisu ljutili, ja sam postala svesna koliko u stvari ta naša percepcija je značajna i da li je zapravo mi koristimo u punini. Znači, ceo taj deo neurološke postavke tiče se ovog N. Lingva, lingvistički, je naš jezik. To nam je način na koji se sporazumevamo sa svetom. To je naša spoljašnja struktura. Način na koji prezentujemo ono što je unutra. Kako koristimo jezik? Da li smo uspešni u tome? Da li zapravo nešto krivimo, filtriramo, generalizujemo ili smo vrlo precizni u korištenju jezika? To se tiče ove lingvističke strukture i NLP je i počeo zapravo sa ovim delom.
U konačno imamo programiranje, to je malo reč koja izaziva možda neki otpor ili stvara šta to sad se tu programira, nismo mi roboti. Međutim, ono što se programira, to je naše ponašanje, to su naši obrasci. Zato ovo što Andrija kaže, nas u NLP-u ne interesuje toliko sadržaj, da mi govorimo šta se dešavalo, kako se dešavalo, interesuje nas struktura. Pa i u savremenim terapijskim postavkama zapravo nas interesuje obrazac. Zašto neka osoba radi to što radi? I da li to što radi nju dovodi do željenog cilja? Ako ne radi, onda ima priliku da nešto, da to i promeni. I naravno, svaka priča počinje s ljudima, tako u Kaliforniji tih 70. godina, ovo su John Grinder i Richard Bandler, da kažemo tvorci ove priče, oni su na Univerzitetu u Santa Cruzu tih 70. krenuli, ovaj čovjek, nekada mladić, jel? Je bio matematičar i posle studirao i psihologiju, a Grinder, ovaj prvi gospodin, je bio njegov, u stvari, bio asistent na lingvistici. Ono što je njih zanimalo, a vodila ih je radoznalost, to je zapravo, ovo je jedna velika inspiracija za njih obojicu, Gregory Bateson, koji je zapravo antropolog, ono što njih zanimalo jeste šta zapravo uspešni terapeuti rade. U to vreme ta zapadna obala bila vrlo razuđena sa psihoterapijom. Zašto? Pa zato što je vreme Vijetnamskog rata prošlo i tada u to vreme psiholozi su se jako zanimali za to kako čoveku odmah konkretno pomoći. I u skladu sa njihovim mentalitetom američkim, jel, da mi budemo vrlo praktični, oni su zapravo razudili razne psihoterapijske pravce. Tu je Fritz Perls, veliki geštalt terapeut, tu je Virginia Satir, nju zovu mama porodične terapije, i tu je Milton Erickson, jedan starac iz Arizone, za koga su dobili preporuku i rekli, pazi, taj starac samo u Arizoni radi neku hipnoterapiju, ne znamo tačno šta radi, ali vrlo je uspešan i leči ljude. Zapravo, Milton Erickson je bio načelnik asocijacije psihijatara Amerike i bio je vrlo uspešan u svom poslu, ali je prilazio terapiji na vrlo interesantan način. Dakle, Bandler i Grinder prate ove ljude i interesuju ih šta je to dobro što oni rade, pa onda pomeraju klijenta u to neko stanje, pa on napravi promenu. I naravno, ono na čemu su sve bazirali, to je modelovanje. Modelovanje toga dobrog. Zato kažemo da je ovo NLP je struktura iskustva. Mi pratimo strukturu, ne sadržaj. Interesuje nas kako stvari funkcionišu, kako nešto radi, a ne šta je to. No? Kako to radi. Pa je tako polako NLP počeo da se interesuje za sportiste, za uspešne menadžere, za uspešne ljude u kojoj god sferi života, i praktično je polako iz te psihoterapije izašao u svet i postao opšte dobro, što je krajnja zapravo istanca i cilj svakog kvalitetnog života, da znam šta radim i kako mogu sebi da pomognem. I evo, dolazimo do, da kažemo, onoga kako izgleda jedan osnovni bazični trening i šta mi u stvari učimo. Predstavljajući ovaj trening, mi ćemo predstaviti neke koncepte. Tako, Andrija? Tako da predlažem da krenemo nekim redosledom. Dakle, osnova svih osnova u NLP-u jesu aksiomi. Aksiomi, znate da su u matematici neke pretpostavke korisne koje se ne proveravaju. Dakle, mi nemamo teorijsku osnovu, da kažemo, sad je to neka teorija, nego je to skup alata, ali ipak ima neke lepe stvari i rečenice koje su se odomaćile u NLP-u i postale njegova baza. Pa tako imamo interesantan aksiom, mapa nije teritorija. Imamo aksiom, u svakom ponašanju se krije dobra namera. Ili, um i telo su deo jednog sistema. Meni se posebno dopada i ovaj, ne postoji neuspjeh, postoji samo povratna informacija, rezultat. Šta ti kažeš, Andrija? Pa, ovi su aksiomi u stvari nešto što vi kada počne sa NLP-om, vi to usvojite kao i držite da je to u stvari istina. Jer to je neka baza na kojoj je NLP počeo. Ima puno tih aksioma i verovatno ćete ako budete naučili više o tome, ćete ih naučiti. Ali što se tiče sporta, taj ne postoji neuspeh, samo feedback. Ako razmislite o svim sportistima koji su bili uspješni, je li ima neko ko je stalno pobeđivao? Ja znam jednog koji je izgubio jednu borbu, to je izvjesni Rus koji je bio rvač, Karelin, on je bio najbolji sportist, prvenstveno najbolji sportistu 20. veka,
ali i on je izgubio jednu borbu, doduše na kazneni poen. U stvari, vi dok napredujete i dok se razvijate, vi nailazite na neke prepreke, nailazite na neke probleme i onda taj feedback znači da vi iz feedbacka učite. Zašto je to važno u sportu? Naprimer, kada imate ekipu mladih koje uče, ako trener ume dobro da da feedback, oni posle poraza, poraz ima neki smisao, zato što posle poraza oni će nešto ispraviti, počeće da radi na drugačiji način, trenirat će nekako drugačije i sledeći put će biti bolji, onda će možda dobiti neki drugi feedback. I vi u stvari tako gradite u sportu vašu karijeru i tako napredujete. Evo, što se tiče ove mape nije teritorija, ajde da uradimo onako nešto. Ja bih vas zamolio sve, kada ja kažem reč, zamislite jednog psa. I sad svi zamisli u vašim glavama jednog psa. Jeste zamislili? Da. Jel hoćete vi da mi kažete, koliko ste vi psa zamislili? Ja. Da. Zlatno retrivera. A vi koliko ste zamislili? Ja. Da. Puli. A vi nazad koliko ste zamislili? Na pokera, da. A vi, gospođo tamo skroz desno, koliko ste vi zamislili psa? Da. Zlatni retriver. Ok. Pod reči pas, svako je zamislio nešto drugo. Zamislite sada, ja ću se držati sporta, zamislite sada kada vama trener kaže, na primer, uradi ovo bolje. Ako sportista ne razume dobro šta to znači bolje, može sportista da misli, aha, treba ovo brže da uradi. I uradi brže. A trener je, na primer, zamislio da to uradi preciznije. I zašto je važan taj jezik? Zato što ako se dobro ne definiše šta je to, postoje reči koje u glavi jednog čoveka imaju jedno značenje, kao što sad bilo, vi ste zamislili retrivera, vi ste zamislili pulija, ja sam zamislio, na primer, nemačkog ovčara, to je moja prva asocijacija, i u stvari te naše mape su različite. I jako je važno, pogotovo u nekim momentima koji su bitni u vašem životu, dobro znati kada komunicirate sa nekim drugim šta on misli pod tim pojmom. Naravno, u NLP to potpuno objašnjava, NLP će vas naučiti kako da postavite precizna pitanja. Kako da tačno saznate šta vaš sagovornik misli kada nešto kaže. A ne da unapred imate neku svoju, kako se zove, imate neku predstavu šta je to i da tu uzimate zdravo za gotovo. E sad, u stvari, njih trojica, sad znamo se vrati malo, njih trojica, one su modelovali neke psihoterapeute koji su vrlo uspešni. I oni su skinuli strukturu kako oni to rade. Da bi posle, u drugom krugu, oni naučili svojih 12 studenta ili 20 samo strukturi i rekli im, ajde, radite. Uglavnom su radili s nekim fobijama i tako. I svih tih 12 studenta psihologije, oni su imali isto jako dobre rezultate, oni su samo držali strukture. Jer NLP u stvari nastao modelovanjem, ako srpski mogu to da kažem, oni su u stvari pokrali neke dobre stvari, smislili kako, otkrili kakva je struktura i onda posle toga napravili teoriju koja to pokriva. NLP i dan danas se širi, ovo je neka prva generacija NLP-a, sad kažu ima neka treća i četvrta generacija, zato što je NLP jako široko polje. Ovaj kurs i ovaj početak, to je vam je samo kao da naučite azbuku. Pa onda vi posle možete pisati šta god hoćete. Ono čime se ja se bavim tim sportom, to je samo jedan mali deo NLP-a. Ali NLP se može koristiti i u ozbiljnoj psihoterapiji i u lečenju nekih ozbiljnih stvari, može se koristiti i u svakodnevnom životu, može se koristiti. A mi ćemo vam dati, kroz vežbe, pošto ćete raditi vežbe, onda ćete vidjeti koja je snaga NLP-a. Jer ono što je dobro u NLP-u i zašto sam se ja zakačio za to, osim što sam zakačio za to, je što je NLP jako praktičan. I on vam relativno brzo, pogotovo za neke jednostavne stvari, relativno brzo možete da promenite stanje. Naravno, za neke dubinske stvari morate duže da radite, zato što znate da je povezan, imamo nešto što je emocija, imamo um i što je telo. Dok mi ne sradimo sva tri, to sve psihoterapijski pravci kažu, promena se neće desiti. E sad, najduže traje to sređivanje tela, u stvari da telo prihvati promenu. Ali NLP vam može puno pomoći i da telo prihvati promenu, a i da um i emocija da se relativno vrlo brzo
promene. I zato sam se ja odlučio za NPK prava, zato što je u sportu to neophodno, jer u sportu vi nemate vremena. Obično klijenti koji mi dolaze, oni kažu, je, sutra igram, možda mi pomogneš. I sad ja njemu, kad bi sad ja bio psihoterapeut i bavio se nekim pravcima, kažu, može, trebam 6 mjeseci da radim, on kaže, pa ja nemam 6 mjeseci, ja imam 2 sata. Eto. Okej. Ove, sad, što se tiče ove mapa nije teritorija, mene je zanimao ovaj čovjek koji se zove Alfred Kozbinski, ovdje na slici. On je zapravo neurolingvističar koji iz Poljske otišao u Ameriku i zapravo on je izgovorio tu rečenicu. Šta to znači? Naš um je naša mapa. Teritorija bi bila pandam stvarnosti. Mi zapravo ljudi imamo naše subjektivne mape. Kao što je Andrija pitao šta si zamislio kakvog psa, jel? Svako je video neku drugu životinju i mi se krećemo prema toj stvarnosti u našoj glavi. Da li je ona zapravo objektivna? Ona je vrlo subjektivna i individualna. I sad šta se tu dešava? Ako su parametri na toj mapi adekvatni, mi kroz život idemo, ok, stižemo, ostvarujemo naše ciljeve, ispunjavamo naše želje i zapravo reper je kvalitet života. Ako imamo kvalitetan život u skladu sa svojim ciljevima, naša mapa je updateovana. Hoću da kažem, ona je funkcionalna, služi svrsi. Ali ako ne, onda znači da zapravo mi treba nešto da izmenimo na toj našoj mentalnoj mapi i zato služi NLP praktično da nas nauči da sami to radimo, da budemo samostalni i, ako mogu da kažem, jedna vrsta opšte psihološke kulture u kome znamo da pristupimo, kako rešavamo problem, kako se nalazim u dobrom stanju, kako odlučujem ko je dobar partner za mene, na koji način zapravo učim, kako vaspitam decu. To su stvari koje se nigde ne uče u školama, u akademskom obrazovanju, nego nekako ljudi sami pomoću pokušaja i pogrešaka trebaju to sami da zaključe. Međutim, da ne bi gubili vreme i da ne bi gubili energiju, imamo te neke alate kojima oni pristupaju tim svojim unutrašnjim stanjima. I onda idemo dalje, odmah na tom istom prvom modulu postavljamo svoje ciljeve. Kako možemo stići tamo gde želimo ako ne znamo gde želimo da stignemo? I koji je to način? Dakle, želja nije cilj. Ali ako nešto želimo, to je prva tačka onog ishoda, tačke u koju stižemo. Ima puno načina i možda najveći deo NLP-a se tiče ciljeva. Dakle, puno autora se bavi time jer je to vrlo motivacijono. Svi želimo da ostvarimo svoje ciljeve. Na prvom modulu već govorimo kako to radimo. Nije dovoljno samo kognitivno znati šta hoću, jer to nije dovoljna motivacija. Nego je bitno da ja zapravo i svoju neurologiju i svoju fiziologiju podredim tom cilju, odnosno da je programiram u tom pravcu, da imam dokaz ostvarenja, da znam kako ću prepoznati taj moment kad stignem u cilj. I praktično taj cilj se već dešava. Ono što je jako dobro u NLP-u, to ćemo govoriti, jeste timeline ili vremenska linija. Koristimo i prošlost i budućnost i sadašnjost. I zapravo tim kretanjem ka budućnosti u sada, već pravljenjem plana kako će to da izgleda u budućnosti, mi se programiramo i taj cilj dolazi i brže, adekvatnije, preciznije i jasnije u vidu niz stvari koje ćemo mi već sada predvideti. Ok, to je što se tiče ciljeva i sad već idemo na drugi modul, Rapport Pacing Leading, to je struktura komunikacije. I kao što sam rekla, bilo bi bez veze da vi sad odavde odete, a da ništa ne trenirate, tako da odmah napravimo, ja predlažem jednu mikro vežbicu. Se slažete? Dakle, možda ste došli u paru s nekim, ako niste, puno kvalitetnih ljudi na jednom mestu, divna prilika, okrenut ćete se osobi s desne strane i predstavite. No? Možete slobodno. Recite ko ste, šta ste, to je prava stvar. Divno. Odlično. To. Kada ste se predstavili, divno, samo to je tek početak, čekajte, vi ćete imati vremena. Prva stvar svake komunikacije počinje kalibracijom, dakle našim čulima, kako opažam stvari. Zato ću zamoliti Andriju da mi demonstriramo jednu malu vežbicu. Dakle, ono što ćemo prvo da vidimo kako kalibriramo. Svi mi nešto gledamo, jel? Andrija, ti me dobro skenjeno. Mislim, nije ti žena u publici, nema veze. Ok, dobro. Znači, vidimo ovo i sad, Andrija, molim te, sad si video šta imam na sebi. Dobro. Sad si ti ok. Dobro.
Dobro. I sada možeš da vidiš. Dobro. Da li ima neki promjer? Pa, promijenila si narukvicu. Bravo. Jeste. To je to. Dakle, imamo jednu malu mikropromjenu. Druga stvar može da bude, na primjer, da skinem naočare ili da stavim ovakvu kosu. Dakle, mikropromjena. Nemojte ništa veliko. Vi možete da ustanete, možete da sedite, druga strana treba da se okrene i kada ste vi napravili tu promjenu, da kaže šta je uočila. Ok? Da proverimo. Uočila, ako nije, ako nije uočila i to je ok. Znači, kalibriramo. Idemo tri puta jedna strana, tri puta druga. Dobro? Idemo brzo. Nema velike priče, kalibriranje. Razgovor, kako se zove, ovo je samo vežba. Da? Fino. Dobro. Osoba B,
Dakle, osoba A je dobila instrukciju, osoba B. Da li ste primetili šta je osoba A radila? Da. Šta? Kopirala. Jeste još neki primetili? Ok, primetili ste. Šta ste vi primetili? Dobro, fino. Dakle, nešto se tu dešavalo, jel' tako? Ono što se dešavalo, to je mirroring, takozvano ogledanje. Ogledanje u sagovorniku, na neverbalnom nivou. I upravo je ona osnova raporta. Raport je odnos prisnosti, ne znači i bliskost, ali jedna prijatnost u odnosu. U kome zapravo vi, da bi poveli sagovornika, trebate da ga pratite. Da bi ga pratili, prva ona instanca, ajde kažemo na fiziološkom nivou, je da uspostavljamo neke slične pokrete kao i sagovornik. To se radi neusiljeno, ne radi se jako ciljano i imamo više nivoa mirroringa. Zapravo, to je jedna stvar koja je povezana sa neuropsihologijom i nedavno Giuseppe Galeza i Rigolati su na univerzitetu u Parmi i otkrili ove neurone 90. godina, mirroring, takozvane neurone, i rekli su da su one odgovorni i za empatiju, i za simpatiju, i za svaku vrstu učenja po modelu. Pošto mi modelujemo ovde, jel? Dakle, učimo, gledamo, ogledamo se. Ono što su oni zaključili kod, recimo, majmuna koji su hvatili kikiriki, videli su da te životinje aktiviraju određene nervne ćelije isto kao kad gledaju i ili kada to isto rade. Dakle, oni su aktivni, te zone mozga su aktivne. Način da se uspostavi jedan od kontakata dobar jeste da to radimo neusiljeno. Možemo, naravno, da pravimo i raport, odnosno da se ogledamo i na nivou reči. Ovo je tek bio prvi nagoveštaj na nivou fiziologije. Šta bi se desilo da, recimo, ponavljate istu reč? Sada, druga osoba, osoba B, može da radi to, evo daću javnu instrukciju, da zapravo ponekad u razgovoru pomenete istu reč koju pominje osoba. Dakle, da joj vratite reč, ako ona kaže, na primer, Andrija, to si jako lepo izveo, i sad Andrija kaže, da, to sam lepo izveo, i nastavlja dalje. Dakle, potpuno spontano pričate, ali neku reč, bilo glagol ili imenicu, upotrebite u govoru, u dijalogu sa osobom. Dobro? Izvolite. Sad je, znači, instrukciju dobila osoba B. Dobro? Ona je ta koja vraća reč. Izvolite. Pričala u prvoj ovoj vežbi, kad ste otprilike se trudila da druga osoba, kako ste se osjećali ti koji su pričali? Kada pričaju sa nekim koji vjerojatno ne zna se tako, ima vas, ste se osjećali prijatno ili ste se osjećali neprijatno kada ste pričali? Normalno. Dobro. A kažete mi sad ova druga osoba koja je pričala sad, kako se ona osjećala u komunikaciji kad je ova osoba ponavljala reči? Prijatnije. Ako sad ja bih samo vratio jedan malo korak unazad. Ovi ogledalni neuroni, na primjer, kada gledate nekog sportistu koji se povredi, znate ono kad, na primjer, odem uz glopu, onako, svi vam dođe taj osjećaj. To u stvari ogledalni neuroni rade. Ili kada vidite vaše dete da padne, pudori koleno, onda i vas boli koleno. To su stvari ogledalni neuroni. Ovaj način raporta na telesnom nivou, to možete iskoristiti i sad možda kad na poslu ili kad pričate s nekim, da probate malo. Naravno, vama to sad, pošto prvi put radite, onda to nije lako, jer ako on stavio prekrste ruke i vi prekrste ruke, onda to čovjek primeti, tako, to izgleda ono kao šta on radi ovdje dalje. Ali ako to uradite, ne morate prekrsti ruke isto tako, dovoljno je prekrstiti ruke malo. Zato što ono što je važno je da kada pričate sa sagovornikom, ako taj raport postoji, onda je mnogo veća verovatnoća da će on biti otvoren, da će vas saslušati.
i da će čuti ono što hoćete da kažete. I ako se vratimo na ono mapa nije teritorija, da će razumeti vašu mapu. Jer sa ovim ponavljanjem reči u stvari šta se dešava? Vi njemu dajete do znanja, slušam te, tu sam. Jer ako vi promenite samo reč i kažete neku reč iz vaše mape, što se podrazumeva, na primjer, priča je bila, znaš, ja sam imala psa, a sad sagovornik kaže, ha, imala si nemačkog vučeka. A on kaže, ono, ne, imala sam kokir španjela. I tu već imate izlazite problem. Ako kažete, pa, ako vi nastavite pas, to se dalje lepi. Ove stvari se mogu koristiti i u da kažem, i u psihoterapiji se koriste ove stvari, razni praci koriste na neki način, ali ovo, taj mirroring i telesno usklađivanje, to je jedan od početnih, da kažem, nivoa raporta. Postoje raporti na raznim nivoima, ali o tom potom, naravno, ne možemo u sat vremena sve učiti. Ali idemo mi dalje, da. Tako je. Znači, idemo dalje tako što ćemo sada uradimo jednu malu frustrativnu vežbu, tako što će sada osoba A da nastoji da ne sluša osobu B. Izlazit će iz raporta. Znači, vi nešto govorite, a osoba... Da, malo tako. Znači, samo to ćemo raditi 1-2 minuta, samo gledajte da zapravo je ne pratite. Koliko možete. Znam da to nije prijatno, ali je. Dobro bi bilo da je prvo pratite. Da. Prvo je pratite i onda u jednom momentu možete skrenete pogled ili da počne nešto radite. Pa onda neka ova osoba koja priča osjeti koja je razlika i da li ima razlika. Na 3-4 sati. Kako se osjećala osoba koja je učestvovala u razgovoru i koja nije bila tako slušana? Sve glasnija, pokušava da... Jel me ti slušaš? Ulazila u strašno, dobro. Kako ste se vi osjećali i koji ste govorili? Šta je tu loše bilo u stvari? Kakav je osjećaj, šta? Dođe mi da prestane pričam, imam doživlje da moja tema nije važna, da je to sve bez veze, da ja nisam važna, jel? Svašta nešto prolazi kroz glavu i zapravo ovo se dešava u komunikaciji kada nismo praćeni. Pa ajde da zaokružimo, znači, ceo ovaj deo oko raporta i dela koji radimo na tom našem drugom modulu, to je, prvo smo počeli sa kalibracijom, dobro kalibriranje sagovornika, uočavamo detalje. Iz kalibracije mi možemo da vidimo puno svesnih i nesvesnih poruka koje nam šalje zapravo osoba. Rekli smo da je komunikacija i verbalna i neverbalna. Na neverbalnom nivou jako puno informacija dobijamo, samo ako dobro uočavamo. Zapravo, tim kalibriranjem možemo da pratimo da li je osoba kongruentna ili nije. Što to znači? Da li je jedinstvena na svim nivoima ili ne? Ako mi neko kaže kako, da li to radiš, a ja kažem da, to je okej, ali ako ja kažem pa da, to je već nekongruentno. Jel? I nekako drugačiji taj signal već meni daje određenu informaciju. Znači, prvo dobro observiramo i kalibriramo. Druga stvar, ono što ste radili u drugoj vežbi, vi ste pratili sagovornika. Pored toga što ste se ogledali, vi ste iskazivali jednu vrstu interesovanja, praćenja. I upravo je to formula. Rekla sam, dakle, kao što imamo ritam srca, pacing, leading, ne možemo da povedemo ako ne pratimo. I taj 3P se zapravo dešava vremenski na različitim nivoima. Može da traje od nekoliko sekundi, ako imamo kratak razgovor, može da traje nekoliko dana, a može da traje mesecima kad su u pitanju pregovarački timovi. Jel? Jedna strana putuje kod druge, pa onda pejsuje, dok ne povede u željenom pravcu, u pravcu neke odluke ili nekog cilja.
Dakle, sve vreme ste se i ogledali i praktično time sebi pomagali da održite taj raport, taj jedan dobar odnos koji je početak svakog početka i svakog uspeha. Zapravo, ako imamo raport, imamo sve, ako nemamo, teško da možemo raditi onda i tehnike, dobra stanja i postizati ciljeve. Raport možemo da imamo s drugima i možemo da ga imamo sa sobom. Jako je bitno da imamo dobar raport sa sobom. I tako mi posle ovog drugog modula već idemo na sidrenje. Mogu samo ja da kažem, ajde, da vam dam dve ideje kako ovo možete da iskoristiti. Vam se nekad desilo da, na primjer, izlazite s vašim partnerom i vi se sredite maksimum, a partner dođe onako bučan za veze. I kako se onda vi osjećate? Evo se vi osjećate bez veze, evo se partner osjeća bez veze. U stvari, na nivou raporta niste povezani. A druga stvar, na primjer, kada vas neko smara, ono na ulici imate neko komšiju koji je dosadan, pa gledajte da li imate nešto da uradite. Ako vi ste okrenuti prema njemu ovako, to znači slušate. Ali dovoljno je da se vi okrenete ovako prema njemu, to već na nesvjetnom nivou njemu daje znak da treba da vas pusti. Da vam ne čujete. Isto tako je, da, izlazak iz raporta, znači ne morate se zadržavati s ljudima ako žurite, imate neke, dakle, mi često nastavljamo da slušamo sagovornika ili na telefonu ili tako, a recimo nije nam sada do, nismo u mogućnosti da pričamo, umjesto da izađemo iz raporta i neverbalno, prvim pokretom koji će pokazati da ne, dakle, to su načini na koji možemo da stvaramo postepenu distancu, ukoliko nam taj odnos ne odgovara. No dobro, ovde sada se radi o raportu i shvatili smo da bi imali kvalitetan odnos, moramo da pratimo, da se ogledamo i da možda koristimo i neke slične reči. Dolazimo do sidrenja. Dakle, sidrenje je vrlo moćna stvar i čitav niz tehnika bazirano na NLP-u i na sidrenju. Priča je stara koliko i Ivan Pavlov, moj prezimenjak, koji je zapravo dobio Nobelovu nagradu za fiziologiju 1904. za zapravo uslovni refleks. Za priču o uslovljavanju gde imamo dve draži i neku konsekvencu u ponašanju. Isto to, dakle, sidrenje je usidravanje nekog stanja na osnovu određenih stimulusa koje imamo iznutra ili su oni spolja i onda nakon toga stvaramo određeno stanje. Dakle, dobra vest je sada da mi možemo da budemo oni koji pravimo ta svoja stanja, a ne samo pasivno da nam se stanja događaju. Dakle, mi smo uvereni da nam se stanja događaju, ono sam se zaista događaju jer mi, ako smo uvežbali određeno stanje, to je onda kao jedna lokomotiva koja je povezana, mi to vučemo, dakle, stanje je izračunato da je nekih 90 sekundi, da? I ono kad se poveže, ono može da traje dugo. Stanje nije emocija, ali ima svoj emocionalni naboj, u zavisnosti što nam je važno. I jako je bitno da možemo da kontrolišemo svoja stanja kad smo u dobrim resursivnim stanjima, na primjer kad smo u nekom realnom miru, mi možemo vrlo racionalno da razmišljamo, onda možemo i da postavljamo razne stvari. Ovaj Mercedes model, misli, emocije i fiziologije, je zapravo cijela priča kojom generišemo to stanje u kome ulazimo u stanja koja trebaju ili rušimo sidra za stanja koja nam nisu produktivna ili nam ne služe. Jel? Možda ti hoćeš nešto? Pa, te stvari se mnogo koriste u sportu, ne znam da li ste gledali kako servira, na primjer, Rafa Nadal. Znači ima, da, pa je zvučio, odavde po vrati. On verovatno je radio s nekim i to je njemu sidro za ovaj, neko dobro stanje. Takođe sportisti, ja kad sam igrao, ja sam uvijek uvlačio prvo levu čarapu pa desnu čarapu. Imao sam neki ritual kako se zagrejam tačno određenih vežbi. U stvari, ako ćemo gledati po NLP-u, to je neka vrsta sidre. Sidre su nešto, evo, primjer sad, ako vam ja kažem, setite se kako izgleda kada ste na plaži, imate onaj pesak među nogama. Možda neki od vas vole pesak, oni koji ne vole, njima ćete biti nekako bilje. Ali koji vole, bit će im dobro. Ili sjeti se ono kad uđete u vodu, pa kako vas onako zapljuskuje. Kako sad osjećate? U odnosu na prošli put kad ste me samo slušali. Odmah bolje. I to je neka vrsta sidra. I imena su neka vrsta sidra. Zato što, ako ja sad kažem, na primjer, Jovane, pa ima neko se Jovane? Nema. Jovana. Okej, okay, evo viš, Jovana, ti se odmah javila. Zato što su imena neka vrsta sidra. Sidra se mogu koristiti u zavisnosti od toga šta vam treba. NLP se igra s tim
I u stvari u sigurno postoje razne vrste, postoje zvučna, postoje neka taktilna, postoje vizualna sidra kada vidite nešto. Na primjer, kada listate vaš album sa fotografijom i sad vidite neku sliku kada ste bili mali, kada ste U stvari, vi automatski kada ste to videli, vi ste odmah ušli u drugo stanje. Konkretno u sportu, zašto je to dobro? Zato što s tim se možete igrati i vi u sportu, kada ja radim sa sportistima, mi usidrimo neka stanja i u momentu kada on se ne osjeća dobro, onda on sam okida ta sidra. Ili pomisli neku pesmu, ili se seti neke slike, ili ima neki znak koji vidi, ili se nekako stisne i on sam prizove taj osjećaj. U stvari, sad malo ću otići u sport, mentalna priprema, šta je to? Mentalna priprema je stavljanje sportiste u najbolje stanje u datom trenutku. Zato što oko nas se nešto dešava i to su događaje koji su spolja. Oni su takvi kakvi su. Mi na to možemo da biramo kako ćemo da reagujemo. Cijela priča o NLP-u je davanje izbora. Da ti možeš da uradiš stvari na ovakav način ili na ovakav način. Da si svesan da ima puno načina. I kada prosi kroz NLP, onda vam to daje alate kako da vi nađete te načine. Za sebe, a možda i za druge, ako ćete se baviti time profesionalno. Ali sidrenje je jedna fantastična tehnika koju, ja sam siguran da svako od vas je uradio i ne znajući da je to NLP tehnika. I bilo mu je lepo, ili mu je bilo ružno. E sad, ako znate kako se to radi, onda mi naprijed vam bude lepo. Život je lep, treba je lepo, tako? Zapravo ono što radimo kod neželjenih stanja jeste da taj naš okidač koji okida određeno stanje, vaspitamo i stvaramo jedno novo stanje. Dakle, na određeni nadražaj ne stvaramo staru reakciju koja nam ne služi, nego stvaramo neku novu. Kako to radimo? Pa često modelujemo sebe u stanjima kad smo resursivni, kad smo dobri, i onda praktično to primenjujemo u situacijama u kojima nemamo, na primjer, snage, energije i sve ono što nam treba da bi određenu stvar uradili. I to je zapravo deo ovog našeg, da kažemo, trećeg modula. I već sada idemo na REP sisteme, reprezentativne sisteme. Sistemi reprezentacije su naša čula, jel, s kojima mi, rekli smo, komuniciramo sa svetom. Jedan veliki deo NLP-a se bazira upravo na tome kako koristimo vizualne, auditivne, kinestetičke, audio-digitalne kanale. Dakle, svi mi smo nekako orijentisani kad su te reprezentacije u pitanju. Dakle, neko od nas možda više je više vizuelac, neko će biti možda više auditivno orijentisan, neko drugi će da više bude nekako u telu. Ja sam primetila, Andrija dosta kaže osjećaj, kako se osjećate, šta kažete, znači imate kinestetike, što je tipično za sportiste ili neko ko je u kontaktu sa telom. Ja? A audio digitalni, on je na neki način, to su neke nove generacije, nešto što je sad stvorila ova kompjuterska era, i to ćemo kako prepoznati? NLP-ovci to prepoznaju na dva načina. Jedan je pokreti očiju. Ti pokreti naših očiju nisu baš tako bezazleni da idu bez razloga gore, dole, levo, desno, nego smo shvatili da sve što je slika i kada ljudi su vizualno orijentisani, oni nekako više gledaju gore. Gore ili konstruišu ili traže slike i vade ih iz svojih sećanja. Ljudi koji su auditivno orijentisani, oni će nekako kretati te pokrete očiju u ravni ušiju. Dok će kinestetičar da se povezuje sa svojim osjećajima gledajući dole. Naravno, to je prvi način, a drugi način imamo... Pa imate, na primjer, možete prepoznati po tome kako neko govori, kojom brzinom govori. Evo sad ja da ovako govori, možda nekog nervirao, nekom je to okej. Ali kad bi pričao ovako, malo sporije, verovatno bi neke jako uznamirao. To se može prepoznati i po govoru. Naravno, to je sve veština koja se uči i što više vežbate, bit će vam lakše da prepoznate. Zašto je to važno? To je povezano u stvari sa tim da kada komunicirate s nekim, lakše prepoznate koji je on tip. Jer to vam je kao kada učite strani jezik, kada odete, ne znamo, neko od vas bio u Francuskoj. Jer znate kako, Francuzi kada odete u Francusku, vi počete pričati engleski, a Francuz, ono, baš ga briga, je li tako? E sad, ako u Francuskoj pokažete bar malo nekog znanja francuskog, kažete, SKŽP, odmah se on slomi oko vas, šta treba, evo da vam pomognem i sve.
U stvari, i ovo je taj način, ako se vi malo potrudite da pričate u sistemu koji je od sagovornika, onda dobićete mnogo bolji odgovor nego da pričate samo u svom. Jer vi, obično, vaši prijatelji, drugari, obično su na istom sistemu i vi se najbolje razumete sa onima koji su isti kao i vi. Jer to da se suprotnosti privlače, to je jedna velika prevara, u stvari. Slično ti se privlače. I slično se slično raduje sve. Ali ako vi naučite da imate izbor, da možete da pričate ovako jako brzo i da vam to bude super, a možete i malo sporije. I to sporije, u stvari, je način na koji se mi, na koji održavamo taj raport. Ako kažem, sjajno izgledaš, Andrija, ja koristim predikate iz tog vizualnog sistema. Ako kažem, slušam šta govoriš, dakle, verovatno sam auditivno orijentisan, ako kažem, pa osjećam tačno šta radiš. No? Ja sam više orijentisana kinestetički. Dakle, reči, predikati koje ljudi govore nisu baš tako bezazleno u smislu da nemaju veze sa ovim našim unutrašnjim stanjima. Oni govore o našoj neurologiji i o tim programima i o našim unutrašnjim reprezentacijama. U NLP-u ništa nije dobro i loše. Sve samo postoji. I zapravo što više smo svesni tih određenih načina, struktura na koji smo zapravo mi ljudi posađeni, jel, u ovaj život, mi bolje uspostavljamo kontakt, ne iščuđavamo se, ne gubimo energiju i fleksibilniji smo. A jedan od aksioma NLP-a jeste da je najfleksibilniji deo u sistemu najmoćniji deo sistema. E sad ja bih samo teo nešto, znam da vam dam primjer iz sporta. I zato na primjer kad futbaler krene u napad, da sudija zviždi, a futbaler uleti u gol i raduje se kao gol, kao šta je bilo, šta sudija ti, uopšte ga nije čuo. To u stvari samo govori da, pogotovo u situacijama koje su stresne, nama se gase ovi ostali sistemi, mi se držimo ovog našeg primarnog. Važno je istaći da u različitim kontekstima mi smo različito, u različitim identitetima mi imamo različite sisteme i svi sistemi su dobri i loši podjednako. Ili, na primjer, kada je igrala košarkaška reprezentacija, na jednom timeoutu Đorđević crta napad i crta napad i kaže igramo ovo, je vam jasno? I u tom momentu Teodosić kaže, stani, ništa nisam razumeo. Dok mi je mikrofon. I udari mikrofon. U stvari, šta se desilo? Teodosić, pošto je Teodosić više kinestetički orijentisan, njemu treba vremena da stvari i nije mu dovoljno samo da vidi. A pošto je Đorđević u tom momentu kao trener, on je više vizualac, on kad nacrta, sve je jasno. E sad, to mogu da iskoriste i treneri, mogu da iskoriste sportisti, ako to znaju, onda mogu bolje da komuniciraju s trenerom. I ako naučite ove sisteme, bolje ćete komunicirati sa ljudima i odmah ćete prepoznati, aha, pa s ovim u stvari nisam komunicirao, zato što ja jako brzo pričam, on priča sporo, zato što sam ja više vizual, a on je kinestetičar, ali mi se u stvari razumemo. Da. Super. Znači, to su rep sistemi i oni su, jako puno tehnika radimo sa tim i uočavamo šta ljudi zapravo govore i možemo na tom nivou da uspostavimo zapravo frekvencu. I to je stvar koja nam puno pomaže. Dakle, svesni smo šta izgovaramo, ritam koji imamo i onda praktično idemo u pravcu koji nam treba. Tek onda kad završimo ovu neverbalnu fazu, da kažemo na treningu, kad se povežemo sa fiziologijom, s dobrim stanjima, reprezentativnim sistemima, tek onda idemo na jezik. I dva suštinska modela iz kojih je NLP, od kojih je NLP krenuo, pošto sam rekla da je Grinder bio zapravo lingvista, jel? To su Meta model i Miltonov model. Milton, čuveni Erikson Milton, jel, hipnoterapeut. To su dve strane jednog novčića. Kad bih ja vas pitala, samo da zamislite drvo. Iz čega se drvo sastoji? Šta bi vi rekli? Koren, stablo. Grane, dobro. A kad bih vas pitala drvo, čega je drvo deo? Prirode, šume, šta onda? Parka, planine, pa onda, planina je deo čega? Planeta je deo čega? Univerzum. E, ovo što ste sad radili, vi ste u stvari čankovali, da kažemo, na hijerarhiji ideja dole i gore. Čankovanje dole zapravo vodi nas u analizu.
u manje delove iz čega se stvari sastoje, tako i naš jezik može zapravo da se usitnjava u sitne delove i onda možemo da postavljamo neka vrlo precizna pitanja. Kad nam stvari nisu jasne, postavljamo pitanje šta tačno, kako tačno, ko to kaže, gde to piše, jel? Postavljamo takva pitanja. A isto tako, radi dobre komunikacije, možemo da koristimo jezik velikih čankova, Miltona Eriksona, u smislu globalne stvari, veće strukture. Ovo što smo gore radili, to su sinteze, jel? Čankujemo prema gore, ujedinjujemo neke delove i gledamo, to je jezik političara, demagoga, razmišlja. I često nas uvodi ovaj drugi jezik u trans stanje, koje je zapravo isto tako vrlo moćno. Mi, koristeći ovo što je Andrija rekao, dva neurološka jezika, zapravo dajemo sebi svesnost i mogućnost da se orijentišamo na razne načine i da uspostavljamo dobar odnos, dakle, kroz meta i Miltonov model. Što se tiče jezičkih obrazaca, tu radimo i preuokviravanje ili takozvani reframing, jel? Da li je čaša do pola puna ili prazna, kako jedno značenje može da bude drugačije, pa da osobi olakšamo. A isto tako, bitna nam je povratna informacija. Kako dajemo feedback i kako ga primamo? Na koji način, u stvari, što radimo s feedbackom? Ako mi pet ljudi kaže istu stvar, možda ću malo razmisliti. Jel? Ali ako mi kaže, ljudi često brkaju dobar feedback sa kritikom na ličnost. Umesto da kažu, ok, možda je osoba mislila ponašanje, ili, pa da uzme te informacije da mu budu zapravo korist za neki budući rezultat. Uopšte, NLP se koristi za samo razvoj. Vi imate u drugim pravcima to kritiko na biće, kritiko na ponašanje i to se puno koristi kod dece da se insistira da bude eksplicitno kritika na ponašanje, jer najveće se kod dece lepe te etikete. O tome Zoran priča i sad on to sve ide u sve sveta. Ali, u stvari, ovaj Miltonov model tu ima i nešto što se zove malo hipnotičko govore. Ljudi kod nas, kada kažete hipnoza, šta, kakav vam je osjećaj to sad da kažem hipnoza? Je to nešto dobro ili loše? Kako? Dobro, neki. Kome je loše? Hipnoza! A ostalo ne dobro. Hipnoza, to je razne nivoje hipnoze ili transa, evo sad ti mene slušate, vi ste u nekom, nekom nivou transa, ovako gledate i slušate, otvore sam čula. Jel više ljudi kad kažete hipnoza, oni zamisle Napović od vas da postanete pile i da pravite neke gluposti. Znači, postoji ta hipnoza koja je scenska hipnoza da bi se napravio šou i sa NLP-om postoje neki ljudi koji NLP koriste hipnozu da bi toga napravili šou. Koga to interesuje možda pogleda jednog Darena Brauna koji je po meni u tim stvarima jako dobar, on ima puno videa kako može da se koristi NLP. Ali u NLP ono što se insistira da bude etički, da se koristi za prave stvari, da se koristi, da se pomogne sebi, pomogne kao sve u životu, postoje da kažem, dobra strana, a vi možete koristiti i NLP i za loše stvari, ali od vas zavisi ono što Maja na svom kursu sigurno insistira da se to koristi za dobre stvari. Ekologija je zapravo. Ekologija je jako važna i na tome se insistira kroz sve edukacije NLP-a da se vodi računa o drugoj osobi i šta se time postiže. Ok, dakle to je odgovor i na pitanje da li NLP može da služi kao manipulacija, to se nekad postavlja kao pitanje, ljudi uvek imaju nekada te zadnje namisli kako šta ovo može da radi pa da se zloupotrebi, zapravo moj odgovor je bilo šta može da se zloupotrebi u zavisnosti koga koristi i kako, ali mi u NLP-u, kako ste već treneri, pripadate nekim asocijacijama koje su ozbiljne, onda zapravo se podrazumeva da se držite određenog etičkog koda, određene ekologije i to prenosite i na one vaše polaznike koji zapravo to isto na taj način prihvataju. Ok, i sada dolazimo polako do neurologičkih nivoa ili strategije. Zapravo kad sam vas pitala šta je zajedničko ovim ljudima uspešnim, onda smo rekli da su oni na neki način konstatujemo da imaju dobre strategije ili imaju ciljeve, rekli smo, ili stanja i te strategije zapravo čine osnovicu uspeha. Kako se zapravo slažu naša stanja i strategije su kao neki dobar recept. Jel? Imamo neke sastojke, imamo kvalitet tih sastojaka, imamo ciljeve, imamo način na koji se oni kombinuju. Kada imamo to, onda imamo dobru strategiju. Obično se kaže, on nema dobru strategiju ako nešto ne postiže. No?
Nije mu strategija dobra, menjaj strategiju. Jedan od NLP aksioma kaže, ako te to što radiš ne dovodi do onog što želiš, menjaj to. Znači, ne insistira se na upornosti na pogrešan način. To ne znači da smo manje uporni, bit ćemo dosledni, bit ćemo, ali to nećemo insistirati na pogrešan način, nego ćemo menjati i osvijestiti šta je to dobra strategija. U tom pravcu, za mene vrhunski koncept u NLP-u je ovaj Dilcov koncept. Robert Dilts je jedan od onih studenata koji su bili sa Bandlerom i Grinderom u Santa Cruzu u tih 70. godina. On je danas veliki trener i NLP majstor i zapravo on je poređao logičke nivoje, načine na koji ljudi misle, a to je uzeo od Gregory Batesona koji se bavio učenjem i shvatio kako ovaj koncept može da služi i za rešavanje problema i za postavljanje ciljeva. Ono što je majestralno u ovom, da je sve poređeno vrlo jednostavno. Dakle, svi mi smo svesni gde se nalazimo. Dakle, prvo, naša neurologija je svesna okruženja. Da, da, tu smo, imamo neku percepciju okruženja. To je naše okruženje. Isto tako, ako postavljamo cilj, ono što sebi pitamo, šta mi u stvari tačno hoćemo da radimo. Šta je to što mi radimo da bi ostvarili određeni cilj? Taj odgovor dobijemo na pitanje šta radi. Ono što nam dalje treba, to je naša svesnost o sposobnostima. Kakve nam sposobnosti trebaju? Dakle, sposobnosti su sad već grupe određenih ponašanja. Da li umem da šijem, da li umem da kuvam, da li govorim jezike, da li sviram instrument, da li šta god, to su već sposobnosti. Dakle, to su delovi i to definišu. I sad dolazimo do vrlo bitnog nivoa, za koje mislim, to je lično, observacija da se jako veliki broj ljudi spotiče, a to su moje uverenja i vrednosti. U šta verujem? Šta mi je važno? Zašto to verujem? Ako postavim cilj tako da ne znam zbog čega to radim, piše propalo. Dakle, imamo jako puno pogrešnih motivacija u kome ljudi kažu, to čujete u govoru, trebalo bi, morao bi sad ovo, trebalo bi tamo, trebalo bi ovamo, trebalo bi to je pogrešna motivacija. Jer zapravo ne govorimo šta ja hoću i da li sam se pitao zašto mi je to važno. U jednom momentu kada otvorimo ovu razinu neurologičkog nivoa, otvorimo jako puno stvari i zapravo, kao što vidite, ona je vrlo bliska identitetu. Kad ljudi imaju onu konfuziju identiteta, svako se nekad pita jednom u životu ko sam ja, šta ja radim ovde, jel? I ta kriza identiteta nekad dolazi upravo zbog tih poremećenih granica u kome mi ne znamo. I to je vezano za uverenja i vrednosti. Ne znamo šta verujemo, u koga verujemo, šta nam je važno, gde idemo, kuda se krećemo. I tu dolazi do jedne konfuzije na nivou svih ovih nivoa. Šta kaže Robert Dilts? Kada rešavamo neki problem, moramo ga rešavati uvek na nivou iznad. Dakle, ne mogu da menjam ponašanje, a da pre toga nisam promenio uverenja i vrednosti. Mogu ja da kažem, od sutra trčim na keju svaki dan. Ali ako nisam pitao sebe zašto ja to radim, zašto ja verujem da je to dobro, da ja treniram, no? Ja onda nemam baš dobru motivaciju. To ponašanje će trajati 5 dana i gotovo. Dakle, to je vrlo moćan koncept i ja se jako zadržavam na ovom modulu i volimo da zapravo radimo neurologičke nivoe, da rešavamo probleme i da zapravo učimo ovo sve. Svaki ovaj nivo kad se osvesti, onda osoba tačno može sebi da postavi ključna pitanja. Dakle, prvo pitanje gde nešto hoću, šta tačno hoću, šta radim, šta mi treba za to, koje sposobnosti, koji talenti, zašto ja to radim, koje uverenje i vrednosti, zbog čega je to važno. I konačno dolazimo do odgovora ko sam ja. Tu već idemo u neke više sfere, ovaj koncept je poznat sada i ide dalje, jer smatra se da su ljudi i duhovna bića, dakle ne samo telesna, psihička, nego i duhovna, i onda razmišljamo o kojem sistemu pripadamo. Tu šta god da radimo, tu smo slobodni, dakle da li neko pripada univerzumu, ovom bogu, onom bogu, kako god, ali zapravo na toj piramidi idemo gore i spuštamo se dole i tako programiramo ciljeve i svoju neurologiju u pravcu željenog cilja. Dobro? I praktično stižemo do samog kraja, to je vremenska linija, jako jedna lepa stvar. Znaš ti nešto da kažeš? Pa, ako to preslikamo u sport, sa vremenskom linijom se razne stvari mogu raditi. U NLP-u kažemo da čak i neka loša iskustva se mogu promeniti, jer po toj vremenskoj liniji se može ići i u terapeutskom smislu menjati prošlost i menjati budućnost. Sportski gledano,
kada ste vi mali i vi u stvari na vremenskoj liniji postavite sebi neki cilj koji može biti kao što je, na primjer, pošto Đoković je poznat i njega gro ljudi koriste, gledali ste sigurno onaj video kada je on bio mali, imao je 7 godina i rekao ja ću biti svetski prvak. I postoje svetski prvak. Naravno, on je, ja ono što moram da istaknem da je on uspio u tome, ali sigurno je bilo jako puno dece koji su isto rekli ja ću biti svetski prvak, ali od toga nije bilo ništa. Zato što ako pogledate statistički koliko puno ljudi se bavi sportom i koliko uspe, statistika je tu poražavajuća, no statistika je takva kakva jeste, što bi rekao jedan pre, ali vi morate biti svesni da možda nećete uspeti biti prvi, a možda ćete biti, što se tiče tenisa, među 100, ili možda ćete raditi nešto drugo u čemu ćete biti uspješni. I sa vremenskom linijom se vrlo uspešno može raditi, pogotovo na tom programiranju ciljeva, jer onda vi možete isplanirati vaš put kako da dođete do nečega. Da li to je možda napredovanje u karijeri, sportskoj ili u poslovnoj, šta treba da uradite. I u stvari NLP i ti ciljevi govore o tome da isplanirate vaš put. Jer ako isplanirate vaš put, verovatnoće ćete uspjeti mnogo veća ako ne isplanirate. Možda nećete stići baš tamo da ste hteli, ali tu ćete negde doći. Ja imam jedna metafora sa rekom, to vam je isto kao kada uskočite u reku i imate više načina. Jedan je da pustite vas reka nosi i sad deo se izbaci. Neki ljudi uskoče u reku, pa malo plivaju, malo ne plivaju, pa dođu otprilike tu negde. A neki ljudi znaju da idu i onda plivaju ka to mesto. I verovatnoća će oni tamo stići je dosta velika. I uopšte ti ciljevi, taj mlad govori o tome da vi isplanirate tačno korake, to jest kad uskučite u reku, znate, aha, sad plivam, sad se pustim, sad plivam i onda ću doći tamo, jel, hoću na tu obalu. I dobro pogledajte, dobro razmislite da li je ta obala baš ono što vi hoćete. Jer timeline vi možete da putujete kroz vreme, u stvari, da vi steknete iskustvo i pre nego što se ono desilo, ili da promenite neka bivša iskustva, jer mi živimo u sada i ovde, i ono što sada i ovde dešava je važno, ono što je bilo pre utiče nekako na nas. Ali ako mi ono što je bilo pre promenimo u našoj glavi, onda će nam skroz osjećaj biti drugačiji. NLP to radi i ima načina kako se to radi. Da, vrlo moćne tehnike sa vremenskom linijom, ali prvo da vas pitam, sad kad bi zamislili vašu prošlost, pokažete mi rukom, svako od vas nek pokaže gde mu je prošlost. Ovde u prostoru, kako god vam sad kad zatvorite oči ili kad razmišljate, gde bi vi rekli gde u ovom prostoru vaša prošlost? Dobro? Nekima je iza, tako. Nekima je iza, drugi. A gde je budućnost? Nekom gore, nekom ispred. Ok, dobro. Znači, to je novina u NLP-u. Ted James uradio je zapravo tu našu svesnost. Celog života živimo sa vremenskom svesnošću, jel? I zapravo shvatamo da smo mi neki ljudi u vremenu, imamo program u vremenu, to znači da smo dosta asocirani u sada i ovde, ali velika većina nas je kroz vreme. Imamo neki doživljaj prošlost tamo, ne znam, budućnost ovamo ili gore, ili prošlost nazad i tako. I zapravo kada osvestimo te naše programe vremenske, možemo da se krećemo po njima i možemo to što je Andrija rekao da menjamo prošlost, doživljaje. Dakle, ta naša, zato Bendler rekao, još uvek imam vremena za srećno detinjstvo. No? On je zapravo rekao, jer možemo se krećemo po toj vremenskoj liniji, da tamo uradimo, da vidimo koji su nam to bili okidači, zbog kojih možda neka naša svesnost flisuje i dan danas, ili se ranjavamo kad god vidimo sličan okidač i ne reagujemo na sada i ovde, nego onda i tamo. I praktično time se pomeramo na toj vremenskoj liniji. Ono što je moćno kod vremenske linije da radimo sa budućnošću, programiramo je i ljudi vrlo precizno definišu datume, mesta, vreme, vizualizuju to u sadašnjosti i idu ka tome na jedan realan način. Ja mogu samo, na primjer, znate sigurno za puno sportista, da kaže se zaglave, završi se karijera i oni su i dalje u tom filmu, ja sam sportista, više ne mogu da se baviti. Ja imam jednog kolegu koji je poznat, on i dalje ide, čovjek trenira, ima 43 godine. U stvari, šta se kod njega zavisilo? Kod njega je ta vremenska linija potpuno pomerena. On je u prošlosti, njemu je prošlost ovde, on samo vidi tu prošlost. On uvek gleda kasete, kad smo mi igrali nekih utakmica, a budućnost mu je nazad. Da bi on dođe kao klijent, prvo što bi mu radio, da bi mu krenuo tu liniju, da vidi da ima nešto i budućnost.
I mnogo, mislim, moja ideja, do sada nisam imao još uvek klijenata koji su sportisti koji su završili karijere, ali sportisti koji su završili karijere su u velikom problemu u smislu da su se bavili nečim jedan period života i na neki način žele nekako da ostane u tome, zato što je to najbolje što znaju, ali ne mogu svi da budu treneri, nema toliko mesta. I oni uopšte, puno njih, uopšte ne vidi da mogu da radi nešto drugo. I ako čitate štampu, imate 1000 primjera ljudi koji su završili karijere i onda su propali ili financijski, ili su potpuno uništili život, odali se alkoholu, drogama i raznim nekim stvarima, zato što nisu mogli da nađu smisla života. NLP će svima vama pomoći da nađete koji je vaš cilj, zato što su tim predsjednim pitanjima i kada uđete u taj proces, jer u stvari ova edukacija je jedan proces rada na sebi, pogotovo ovaj prvi nivo, ovaj proces rada na sebi, kada vi skontate u stvari šta je ono što vi hoćete da radite i onda napravite neki plan. Jer puno ljudi uopšte ni nema plan. Nego onako uskuču reku, pa šta bude bude. Ali ova edukacija je u stvari kao i razne druge edukacije, prvo za vas, da vi prođete kroz sve te procese. Ili da napravite neki lični napredak. Ja sam siguran da Maja to dobro radi. Ti, Andrija, ja verujem, evo sad su nam izašle prva generacija i jedna grupa nastavila master trening u Beogradu, tako da zapravo mi dolazimo sad do sertifikacije. Eto, vi ste sad za sat vremena, malo više, završili jedan mali practitioner, tako što smo stigli do sertifikacija kada radimo tehnike. Sertifikacija se zapravo sastoji iz open book testa u kome vi zapravo te neke osnovne pojmove rešite, a onda radimo jedni na drugima tehnike i to demonstriramo. I imamo kratku prezentaciju, 10 minuta, i to je praktično kraj tog našeg prvog dela putovanja. Evo, to bi bila ukratko priča o NLP-u i učenju NLP-a. Ako me pitate zašto, da li se on mora učiti na ovakvim treninzima, meni je uvek, možda mogu da postavim pitanje Andriji, da li je on učio odbojku na terenu ili gledao televizor i čitao knjigu. Ja? Znači, i ovakva vrsta iskustva, dakle, se uči kroz iskustveno učenje, kroz isprobavanje tehnika na sebi i kroz jedno dobro podržavajuće okruženje, a to su te grupe u koje mogu da budu vrlo, vrlo resursi. I to što si ti rekao, zapravo ono što se najviše dobija, to je lična dobit, da ja to zovem škola za odrasle, gde ljudi u bilo kom momentu svog života restartuju neke vrednosti, preispituju neke stvari, nauče kako da regulišu ta njihova, recimo, disfunkcionalna stanja, nauče kako da pomognu sebi, nauče da koriste jezik na određen način koji odgovara i tako dalje, upotpunjuju jedan kvalitet života kakav su od uvek želeli. Ja se nadam da sad malo NLP, ta tri čudna slova, da mi je to malo jasnije. Ovo je samo jedan mali, da kažem, uvod i šta se sve tu radi, tu se radi puno nekih drugih stvari, ali ako imate priliku, prođite kroz neku vrstu ove edukacije, da li ovdje na drugom mestu, zato što mislim da će stvarno biti korisno za život. Hvala vam lepo. Hvala vam.